Osim jedinstvenog iskustva vožnje, razvoj veštačke inteligencije automobilskoj industriji donio je jedinstven sistem autonomnih automobila, u kojima je vožnja moguća bez upravljanja vozača. Iako je ova inovacija izazvala nesigurnost kod korisnika, stručnjaci ističu studije prema kojima je utvrđeno da je preko 94% saobraćajnih nezgoda izazvano upravo ljudskim faktorom, te da bi ovakva tehnologija doprinela smanjenju ove statistike. Dobrodošli autostoperi galaksije. Pripremite se za zabavan, ali zbunjujući vodič za navigaciju nebeskim autoputevima, slepim ulicama i ćorsokacima svemira. Pravilo broj 1. Ne paničite. Prvo i najvažnije, budite smireni. Kada se suočite sa više traka hiperprostornog saobraćaja ili sa saobraćajnom gužvom u ortovom oblaku, setite se saveta mudraca ispisanog velikim prijateljskim slovima na naslovnoj stranici ovog vodiča. Ne paničite. Raskrsnice su bile ključni deo ljudskog postojanja još od pronalaska puteva koji se susreću. Ova magična mesta, gde se putevi ukrštaju, zauzimala su značajno mesto u istoriji, folkloru, pa čak i u savremenoj ljudskoj psihi. Dobrodošli u Studio znanja. Ove nedelje bavimo se temom koja se tiče apsolutno svih nas, onog trenutka kada stupimo na trotoar ili na ulicu. Ali pre nego što vas detaljnije uputim u samu temu, pozdravit ću naše muzičare koji se nalaze u Studiju 2. Danas je to Las Ninjas akustični trio koji čine Marija Mandić, Ninja Lovrić-Caparin i Dejan Savić. Pozdrav svima. Pozdrav. Imam jedno pitanje odmah za vas u skladu sa samom temom. Kada ste dolazili na ovo snimanje, kako je bilo stanje na putevima? Da li je bila gužva? Dobar dan, Majo. Opšte je poznato da na par kapi kiše nastaje kolaps u našem gradu. Bilo je zastoja, ali tu smo i to je najvažnije. Tako je, to je najvažnije. Sad ćemo da vidimo zašto su tolike gužve i zašto zaboravljamo da vozimo kada je kiša, naravno uslovno rečeno. Smestite se udobno, čućemo kasnije pesme koje su nam spremili. A sada detaljnije da vas uputim u samu temu i krećemo od statistike koja kaže ovako. U poslednjih 5 godina broj smrtno stradalih i povređenih u putničkim i teretnim vozilima je veći nego u prethodno posmatranom kvartalu, a pod najvećim rizikom nalaze se mladi. Ovo je statistika Agencije za bezbednost saobraćaja i smatramo da je potpuno dovoljan razlog da bismo danas napravili emisiju o drumskom saobraćaju kako bismo sagledali sa kojim se sve problemima susrećemo kada se nađemo u ulozi vozača automobila, kamiona, bicikla ili kada smo pešaci, a ujedno da vidimo kako i da rešimo ove probleme, odnosno da ih svedemo na minimum. U ovom prvom delu emisije o tome razgovaram sa profesorom Daliborom Pešićem koji nam dolazi sa Saobraćajnog fakulteta i saobraćajnim inženjerom Markom Međovskim. Dobrodošli. Bolje vas našli. Dalibore, evo, čuli smo gužva, pala je kišica, pa i još veća gužva. Šta nam to govori? Kakva je saobraćajna infrastruktura u velikim gradovima trenutno? Da li je preopterećena? Pa mogu da kažem da jeste. Preopterećena iz objektivnih razloga. Prvo zato što je u poslednjih 10 godina broj registrovanih motornih vozila skoro pa duplira. A potreba za mobilnošću stanovništva zbog promjene i u kulturi, u stavovima, u ostalim aktivnostima je porasla za oko 30%. Tako da mi praktično imamo više od duplo potrebe za kretanjem ljudi, a ti algoritmi kretanja su veoma kompleksni s obzirom da ljudi imaju različite potrebe. Nije to samo odlazak na posao i u školu nego i druge vrste potreba i u tom smislu problem postoji jer smo mi nekada, da kažemo zadnjih 10-15 godina, imali problem samo u vršnim periodima toku dana. To je bio jutarnji, popodnevni, večernji, vršni period, tako su se zvali, a sada je ta linija ravna. Praktično tokom celog dana imamo preopterećenog saobraćajnog sistema, posebno u velikim gradovima. To je ono što mi kažemo špic. Sada je špic toku celog dana. Tako je. Sa kojim opasnostima se onda suočim? Vozač sam automobila, sednem u auto i krenem da vozim po gradu. Koje sve opasnosti mene čekaju zbog te preopterećenosti i tog špica konstantnog? Pa vidite, ja bih malo to ipak obrnuo pitanje, odnosno pokušao da odgovorim na jedan drugačiji malo način. Problem nije samo u vozačima, odnosno vozači generalno imaju problem gužvi i ide da parkiraju vozilo. I to je otprilike to. Ali gradovi ne treba da budu namenjeni vozilima. Znači, veći problem imaju ostali učesnici u saobraćaju. Pešaci, biciklisti, invalidi, znači ljudi koji imaju
drugu vrstu potreba i ono o čemu mi treba da razmišljamo i kao struka, i kao nauka, i kao neko ko upravlja saobraćajnim sistemom i transportnim sistemom jedne države pa i grada, je da ulice vratimo ljudima, odnosno pešacima, biciklistima i da se ti problemi koji postoje, oni istaknu prvi plan i da se sistem uredi u tom smislu. Zato postoje rešenja. Mi smo videli da postoje gužve, znamo da je problem za parkiranjem, ali mi ne možemo više prostora da napravimo. Možemo da uredimo saobraćajni sistem, da imamo bolji javni prevoz koji je prihvatljiv, koji je pouzdan, koji je kvalitetan, koji je komforan i sa takvim dobrim javnim prevozom nemamo potrebe da se krećemo svojim vozilima i onda mi kao vozači nemamo te probleme o kojima navodimo. A rekao sam, to su samo 2 problema. I od tačke A do tačke B da možemo da stignemo za 10 minuta, ako je realno 10 minuta, ne po pola sata. Tako je, da stignemo na vreme i bezbedno. Tako je, tako je. Hvala vam najljepše, Dalibore. Hoćemo u sedište vozača kamiona. Sa kojim opasnostima se oni susreću? Oni se susreću sa opasnostima po pitanju bezbednosti saobraćaja da su trenutno vozila teretnog programa jako napredovala i da otprilike vozači, pogotovo manje iskusni vozači koji tek dolaze, dakle još nisu naviknuti na takav rad teretnih vozila. Daleko su napredniji automatski menjači, vozila su startnija, bolja, komfornija, udobnija i možda, da kažem, vozači nemaju toliko osjećaja za, da kažem, brzinu, za opasnosti koje u saobraćaju, pogotovo tragu i kočenja, zaostani put i tako dalje su i dalje možda, da kažem, za nijansu smanje dalje su dosta veći nego u putničkim vozilima, tako da u tom smislu to je jedan od problema. Drugi od problema, kao što je malo pre pomenuo Dalibor Pešić u onom pitanju, dakle, porastao je broj samih vozila i komercijalnih i putničkih. Dakle, samim tim čim je saobraćaj opterećen, odmah imaju i vozači komercijalnih teretnih vozila problema, samim tim oni i veći, pa je za njih to i dodatno opterećenje u saobraćaju. Opterećenje je i za nas druge vozače koji imamo kamion ispred sebe pa ne vidimo ništa ispred sebe ili kada vidimo da na autoputu oni obilaze drugi kamion. Dotakla bi se još jedna stvar kada su u pitanju transportna vozila, odnosno da kažemo vozila koja dostavljaju robu kafićima, restoranima, trafikama i tako dalje. Nešto što je vrlo često jeste da izbace sva 4, kako mi to kažemo, stanu na sred puta, zauzmu celu traku i stoje tu 15, 20, 30 minuta, naprave zakrčenje. Kako se to rešava? To se rešava planski. Dakle, u samom tom projektovanju tog objekta su napred definiše mesto gdje će se zaustaviti mala komercijalna dostavna vozila. Dakle, nećemo da neko vozilo koje sa nosivošću 40 tona dođe i da parkira nekoj glavnoj prometnoj ulici da se to vrši istovar samo dela robe, već se, dakle, da kažemo ovako, praktično taj transport usitnjava. Dakle, na periferiji grada se odrede logistički centri da se vrši pretovar robe na manje komercijalna vozila, a ta mjesta gdje se vrši istovar imaju predviđeno mjesto za istovar takve robe i na taj način se postiže, dakle, da ta vozila koja u tom trenutku vrše istovar ne zakrčaju, odnosno ne ometaju saobraćaj, a također se može definisati i nekim intervalima u toku dana kada će oni vršiti tu dopremu robe da bi se izbjeglo, da kažem, neka gužva i slično. Najbolje bi bilo noću. Pa u ranim jutarnjim časovima. Ili ako baš tako nekako drugačije nije predviđeno za to konkretno mjesto. Dobro. Hvala vam najljepše na ovom delu razgovora. Nastavit ćemo ga nešto malo kasnije. Prelazimo u muzički deo emisije. Road to Nowhere nije zaključak dosadašnje priče, već je pesma koju nam izvodi Las Niñas akustični trio. A nakon toga sa pukovnikom policije Zlatkom Belencanom vidjet ćemo koliko košta biti bahat na putevima. A sada Las Niñas akustik trio.
Las Niñas Band, hvala vam najlepše. Nestrpljivi smo da čujemo koje pesme ste nam sledeće spremili. Mi smo dole u studiju uživali, a verujem i da su naši gledaoci. A sad nastavljamo priču o drumskom saobraćaju. Saobraćajna policija je ta koja štiti bezbednost u saobraćaju jer ima i načina i prava da primeni direktne mere bezbednosti. O tome koliko posla zadajemo našoj policiji razgovaram sa pukovnikom Zlatkom Belencanom. Dobrodošli. Hvala. Hajmo odmah da krenemo od bezbednosti. Kada smo se dogovarali za ovu emisiju, vi ste mi rekli da su bezbednostno najugroženiji vozači, zatim pešaci, pa onda putnici. Hajmo da krenemo od ovih vozača. Za šta najčešće pišete kazne? Pa kada govorimo o ugroženosti, treba reći da na prvom mestu ginu upravo vozači. Iako njih najčešće optužimo da su ti koji su najodgovorniji za izvršenje protivpravnih radnji, da li su to prekršaji, da li su to krivična dela, tačno je, ali su oni na prvom mestu kada govorimo o pogibijama. Kada govorimo o pešacima, pešaci su na drugom mestu kada govorimo o ugroženosti. Oni su najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju zato što njih ništa ne štiti. Prilikom kontakta vozilo-pešak oni gube sigurno. Kada govorimo o brzinama, pre svega treba reći da sa brzinom od 60 km na čas 80% je mogućnost da pešak smrtno strada. Nije slučajno brzina spuštena sa 60 na 50, a u pojedinim delovima grada i ispod te, znači na 30 ili u zone pešačke koje su brzine od 10 km na čas. Upravo da bi se zaštitila najugroženija kategorija učesnika u saobraćaju. Sada malo da destimulišemo takva ponašanja, odnosno hajmo da probudimo tu empatiju i svest o tome koliko je važno da svi budemo bezbedni. Koliko koštaju kazne za neodgovorna ponašanja? Bezbednost saobraćaja je u rukama svih nas. Pre svega treba voditi računa i poštovati načelo poverenja i načelo humanosti. To znači da svako treba da poštuje drugog učesnika u saobraćaju i da se nada da će on poštovati propise. Kada govorimo o novčanim kaznama, novčane kazne su predviđene Zakonom o bezbednosti saobraćaja za one najteže prekršaje, kao što je nasilnička vožnja u članu 329. Predviđena je novčana kazna do 120.000, recimo kazneni poeni 14 kaznenih poena, pa i odlazak u zatvor za one koji ne poštuju saobraćajne propise. Recimo, to je prekoračenje brzine recimo i na autoputu preko 215 km na čas ili recimo vožnja u gradu na način na koji se grubo krše propisi iz oblasti bezbednosti saobraćaja. Zatim određena količina alkohola, recimo preko 2 promila alkohola i niz drugih prekršaja. Ali ono što je najbitnije jeste da nije svrha rada policije kažnjavanje, nego zaštita lične imovinske sigurnosti građana i zaštićenog sistema. Pravo kaže, pravna norma je oskrbljena sankcijom i to je vrlo bitno. Ne kažnjavamo mi. Mi otkrivamo ili uočavamo prekršaje i procesuiramo prema sudovima. Da li su to, recimo, prekršajni sudovi ili ako su saobraćajne nezgode sa elementima krivičnog dela, onda idemo prema tužilaštvu, a kasnije prema sudovima koji su zaduženi za tu oblast. Dakle, da se ne bojimo saobraćajne policije, već da vozimo savesno. Tako je, jer je saobraćajna policija u stvari stručni partner učesnicima u saobraćaju. Dobro. Imam još jednu stvar koju bih voljela da naglasim, a to je pešaci. Rekli ste da su najugroženiji, ali oni znaju isto tako i sami sebe da ugroze. Pa recimo kada prelaze put, stave slušalice ili pričaju na telefon. I za to može da se dobije kazna, ali tako? Naravno. Zakonodavac je predvideo da je uređenost odnosa između vozača i pešaka. Vozači moraju da poštuju pešake, ali i pešaci moraju da poštuju propise i da poštuju vozače. Jer zaustaviti vozilo od tone, to je vrlo teško, naglim istrčavanjem na kolovoz. Kada govorimo o korišćenju slušalica ili razgovaranju telefona, to pešacima kada prelaze kolovoz na obeleženom pešačkom prelazu nije dozvoljeno. I ono što je izuzetno bitno, pešak je dužan da se vrati, da pređe kolovoz na obeleženom pešačkom prelazu ako je razdaljina od njegovog mesta do pešačkog ispod 100 metara. Ako nije, onda ima dodatnu odgovornost da ne ugrožava drugi učesnike u saobraćaju i da tu radnju uradi na što bezbedniji način. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Eto, dragi vozači, dragi pešaci, čuli smo, bezbednost je u rukama svih nas. Ja sam bezbedna ukoliko mi vi omogućite da mi budem bezbedna i vi ste bezbedni ukoliko vam ja to omogućim, a saobraćajna policija nam je samo partner u tome, ne nikako neka pretnja i nečeg čega treba da se bojimo. A sad idemo da pogledamo jedan prilog.
zapravo se izmeštamo iz sadašnjosti i gledamo koje su to vozila budućnosti. Trenutno se nalazimo u Muzeju automobila koji nas svojom impozantnom postavkom vraća na istorijske početke automobilske industrije, ali nas istovremeno i podsjeća na to koliko se brzo ova industrija razvija. Za samo nekoliko decenija automobilska industrija doživjela je potpuni preokret, a stručnjaci naglašavaju da će razvojem tehnologije broj mogućnosti u ovoj oblasti biti gotovo neograničen. Pa šta sve možemo očekivati 2050. godine? Dizajn i mehanička konstrukcija savremenih automobila gotovo da se ni ne mogu dovesti u vezu sa prvim verzijama ovih četvorotočkaša. Ubrzani napredak tehnologije uticao je kako na izgled, tako i na tehničke karakteristike, te se današnji automobili mogu pohvaliti LED ekranima osetljivim na dodir, naprednim računarima, senzorima, kamerama, komponentama na daljinsko upravljanje koji pored osjećaja udobnosti nude i sigurnost učesnika u saobraćaju. Osim jedinstvenog iskustva vožnje, razvoj veštačke inteligencije automobilskoj industriji donio je jedinstven sistem autonomnih automobila, u kojima je vožnja moguća bez upravljanja vozača. Iako je ova inovacija izazvala nesigurnost kod korisnika, stručnjaci ističu studije prema kojima je utvrđeno da je preko 94% saobraćajnih nezgoda izazvano upravo ljudskim faktorom, te da bi ovakva tehnologija doprinela smanjenju ove statistike. Koncept autonomnih automobila danas je tek na početku svog razvoja, ali nam već sada obećava da ćemo za svega nekoliko godina moći neometano da uživamo u vožnji dok odgovaramo na svoje mailove, gledamo omiljeni film ili igramo video igru, dok će nas naš automobil bezbedno odvesti do željene lokacije. Pored autonomnih automobila, veštačka inteligencija biće ključna u povezivanju vozila sa okolinom. U toku vožnje automobil će biti sposoban da se umreži sa meteorološkom službom, benzinskim stanicama, ali i saobraćajnim znakovima, drugim vozilima i objektima u neposrednoj blizini. Primanjem informacija od drugih vozila, računarski sistem automobila mogao bi unapred da nam ukaže na stanje na putu, saobraćajne gužve ili izmenjene saobraćajne trase. Ugrađena veštačka inteligencija u vozilu moći će da prepozna putnike i da prilagodi performanse automobila njihovim željama. Putnici će moći da komuniciraju sa veštačkom inteligencijom koja pokreće njihov automobil u obliku hologramskog avatara sa ličnošću koja odgovara ukusu vozača. S obzirom na sve veće prisustvo informacione tehnologije u ovoj industriji, ali i porast proizvodnje električnih automobila i popravka vozila u budućnosti, izgledaće potpuno drugačije. S obzirom da će računarski sistem vozila posjedovati sve podatke o samom vozilu, njegova uloga biće i detektovanje eventualnog kvara, te će se nakon detektovanja sistem povezati sa najbližim online servisom koji će putem interneta otkloniti problem za svega par minuta. Pored unapređene bezbednosti, budućnost u automobilskoj industriji donosi nam inovacije na polju dizajna. Automobili u jednoj boji biće daleka prošlost, dok ćemo boju svog vozila moći da menjamo na svakodnevnom nivou u skladu sa svojim raspoloženjem. Milioni mikrokapsula prekrivaće karoserije automobila, a samo jednim dodirom negativno naelektrisane bele i pozitivno naelektrisane crne kapsule davaće spoljašnjosti automobila željenu boju, što nam omogućava maksimalnu personalizaciju našeg vozila. Iako budućnost automobilske industrije većinom vezujemo za leteće automobile, istraživači u ovoj oblasti naglašavaju da tehnologija i infrastruktura koja je neophodna za razvijanje jednog takvog koncepta trenutno ne postoji, ali da sigurno od automobilske industrije u budućnosti možemo očekivati i neočekivano. Pa očigledno je da nećemo skoro imati scenariju kao što je u filmu Peti element, zato se upravo prebacujemo na scenariju koji ipak gledamo svaki dan. Prelazimo na pitanje naše publike koje se nama preko Zoom aplikacije. Anja ima pitanje za Dalibor. Anja, izvoli. Zdravo, zanima me da li su za vožnju bezbedniji autoputevi ili saobraćajnice nižeg ranga? Hvala na pitanju. Najbezbednije saobraćajnice su autoputevi i razlozi za to su objektivni. Dakle, na prvom mestu nemamo ukrštenju nivou sa drugim putevima i sa, recimo, prugom. Zatim, prisustvo ranjivih učesnika u saobraćaju, kao što su pešaci, je tako da je ono praktično ograničeno na određenim prostorima. Tako da, pored toga, brzina kojom se kreću vozila autoputem po pravilu je homogena. Znači, ona srednja brzina je bliska ograničenju brzine, a disperzija tih brzina, odnosno razlika između brzina svih vozila koje se kreću u tom toku je mala. Tako da to sve kad se
stavi, da kažem, na jedno mesto, na jednu gomilu, mi dobijemo u stvari saobraćajnicu koja ima najmanji potencijal da stvori rizičnu situaciju. I to je u stvari autoput. Ako uzmemo onda u obzir da su autoputevi najbezbedniji, u poslednje vreme se donala se odluka, odnosno vlada je donela odluku da deonica od Dobanovačke petlje do Bubanj potoka gubi status autoputa. Pa s obzirom na to da imamo u tom potezu aerodrom Nikola Tesla, da je to autoput gde se kretalo 120, 130, 100, kako će ovo uticati na bezbednost saobraćaja? Da li će gužve biti veće? Da li će saobraćajne nesreće samim tim biti veće? Jer pričamo o jednoj prilično velikoj deonici gde negde gde se vozilo 130, sada će moći do 80. Jasno. Pa evo ovako, ja ću prvo odgovoriti uopšteno. Dakle, bilo koju saobraćajnicu koja se smatra autoputem, ukoliko je pretvorimo u saobraćajnicu nižeg ranga, to podrazumeva dodatno da su onda standardi održavanja te deonice puta znatno niži i prisustvo ovih ranjivih učesnika u saobraćaju je veće. Znači, bit će onda dozvoljeno da se tim saobraćajnicama kreću i pešaci, i biciklisti i tako dalje. Postavit će se potreba izgradnje možda i trotoara duž tih saobraćajnica i brojne stvari koje će upravo doprineti stvaranju većeg broja rizičnih situacija, a samim tim i porasta broja nezgoda, pa i posledica. To je uopšteno. Za konkretnu situaciju, ja moram da kažem da to i nije bilo ni prethodno autoput, jer ne ispunjava osnovni uslov koji je zakonom definisan. A to znači da ima potpunu kontrolu pristupa. To na toj deonici autoputa nije postojalo. Dakle, nisu postale naplatne rampe i sve ostalo što zahteva da ima potpunu kontrolu pristupa. Ova odluka praktično na neki način samo potvrđuje to što je bilo. Ona nije se smatrala autoputem, ali rešenje da se izbjegnu situacije zagušenja i svega ostalog postoje. Ako na toj deonici puta obezbedimo odgovarajući javni prevoz, znači, na primjer, prema aerodromu, najviše će ljudi putovati ka aerodromu i od aerodroma. Ako mi aerodrom povežemo sa centrom grada ili ostalim delama grada sa nekom metrolinijom ili nekim lakišinskim ili povećamo broj postojećih linija javnog prevoza i broj vozila koje se kreću tu, onda neće imati potrebe za kretanjem individualnim vozilima. Dakle, svrha je u obezbeđenju na terenu situacija takva da nemamo zagušenja, takva da praktično sistem drugačije uredi. I da može dobro da funkcioniše. Hvala vam najljepše. Idemo dalje sa pitanjima publike. Dušan ima pitanje za Marka. Izvoli, Dušane. U posljednje vreme se dosta priča o bezbednosti vozača trotineta kao i biciklista, pošto ih dosta dostavljača koristi. Pa me zanima kako je zakon regulisao njihov položaj. Od njima mesto na putevima zajedno sa automobilima ili ne? Hvala na pitanju. Dakle, od sredine septembra nove izmene zakona o bezbednosti saobraćaja su definisale tačno šta se odnosi na trotinet, odnosno to je žargonski naziv, stručan naziv su laka električna vozila. Dakle, oni su prepoznati u zakonu definisani u članu 7 i to što je bilo, da kažemo, aktuelno poslednjih par meseci gde se oni kako mogu kretati. Dakle, prevashodno je definisano kretanje kao i biciklista, dakle na bicikliškim stazama, trakama i peško-bicikliškim stazama. To je, dakle, prvenstveno namenjeno za kretanje trotineta. Ukoliko takva infrastruktura ne postoji, mogu koristiti kolovoz do širine od 1 metra takođe kao biciklisti. Tako da, to je alternativa kada ne postoji infrastrukture koje sam prethodno pomenuo, uz to da moraju imati biciklističku kacigu na glavi i da moraju da imaju retroreflektujuću materiju noću i uslovima smanjene vidljivosti kada se kreću na kolovozu. Dakle, to je na taj način definisano i sada, da kažem, već nemamo dileme u tom smislu zakonskom gde i ko kako pripada na put, odnosno kolovozu. Ono što je, da kažemo, samo prepreka trenutno u Beogradu da nam fali te infrastrukture, znači bicikliških staza, malo to potrebno unaprediti, izgraditi, implementirati na neki, da kažemo, savremen način, tako da sada, pošto je to aktuelno prevozno sredstvo... Nadamo se da dostavljači stvarno nose i kacige i da su... To je sad već, ali tako, trenutna stvar situacije, to će se kasnije kontrolisati, utvrditi, uraditi statistika koliko se to koristi ili ne. Ali, kažem, trenutno bi na taj način povećanje te infrastrukture
da kažem, i takvi korisnici dobili jednu alternativu kako oni mogu da se bezbedno kreću. Hajmo se dotaknemo i javnog prevoza. Evo, Dalibor je već spomenuo javni prevoz kao jedno dobro rešenje. Šta biste vi rekli? S obzirom na to da u svetu je već krenuo taj trend da makar u centru grada, hajde da kažemo do periferije, da se nekako automobil koristi, ali u centru grada da to ipak bude stimulisano tako da se koristi bicikl, da se pešači ili da se vozimo autobusima, trolama i tako dalje. Da li bi to bilo održivo rešenje kod nas? Naravno da bi bilo. Dakle, to i jeste rešenje. Dakle, sve što se, da kažemo, razvijenim zemljama primenili, pokazalo kao dobro, mi samo treba da implementiramo u naše uslove. Dakle, to jeste dobro rešenje, destimulacija korišćenja svojih privatnih vozila ka centru grada, a stimulacija korišćenja javnog vida prevoza. Samim tim javni prevoz treba biti unapređen na taj način da korisnici mogu dobiti zadovoljavajuću uslugu. Dakle, ta usluga bude na pravom mestu u pravo vreme, tako da oni mogu da zadovolje svoje potrebe, a da ne manjka, ali tako, onog dela zadovoljstva korišćenja svog automobila. Po principu možemo sistema park and ride ili neki drugi sistem. Dakle, postoje tu različiti sistemi. Treba to dobro proceniti, implementirati, prilagoditi našim uslovima i to bi bilo jedno jako adekvatno rešenje. Dakle, da ne čekamo autobus u 15-20 minuta, to bi bilo lepo. Hajmo da zaključimo ovu našu priču. Evo, iz svega ovoga što smo do sada spomenuli, šta biste rekli, šta je najhitnije negde da se uradi trenutno kod nas ili što bi bilo prvo dobro da se uradi kod nas kako bi bezbednost u saobraćaju bila zaista dobra? Pa, ja bih koliko juče krenuo u promenu svesti i stavova. Prvenstveno donosica odluka koji donose planove, znači od planiranja, projektovanja, izgradnje, kasnije održavanja svih tih sistema. Mislim i na putnu infrastrukturu, mislim i na vozila i mislim na ponašanje učesnika u saobraćaju. Na taj način možemo dobiti održivu mobilnost jedino, jer ako promenimo svest građanima, dakle, da ne mora svako da se parkira tamo gde poželi i da postoje drugi sistemi koji su omogućeni za to, za prevoz, za mobilnost, za kretanje. I ako to prihvatimo, onda nam je to rešenje. Dakle, promjena svesti na prvom mjestu. Marko, da li biste dodali nešto? Pa evo, nadovezujem na profesora Dalibora. Dakle, unapređenje kompletnog sistema. Dakle, samo na taj način kad svaki, da kažem, faktor u sistemu koji, da kažem, doprinosi unapređenju bezbednosti saobraćaja bude unapređen i da svoj maksimalan doprinos, samo na taj način će ceo sistem funkcionisati onako kako treba. Dakle, ne može pojedinačno da se samo, da kažemo, na jedan način ili jednu sferu bavimo nečim, a da na drugu stranu zapostavimo ostale stvari. Dakle, samo sistemskim merama i rešenjima i unapređenjima možemo da dođemo do jednog tako održivog, adekvatnog sistema kakav treba da... Dakle, promjena svesti i sistemske promjene. Tako je. Hvala vam puno na gostovanju i hvala vam na svim ovim informacijama. Hvala vam. Hvala vam. A naredni prilog je inspirisan čuvenom knjigom Autostoperski vodič kroz galaksiju. Pa hajde da vidimo. Dobrodošli Autostoperi galaksije. Pripremite se za zabavan, ali zbunjujući vodič za navigaciju nebeskim autoputevima, slepim ulicama i ćorsokacima svemira. Pravilo broj 1. Ne paničite. Prvo i najvažnije, budite smireni. Kada se suočite sa više traka hiperprostornog saobraćaja ili sa saobraćajnom gužvom u Oortovom oblaku, setite se saveta mudraca ispisanog velikim prijateljskim slovima na naslovnoj stranici ovog vodiča. Ne paničite. Pravilo broj 2. Peškir. Peškir je vaš multifunkcionalni međuzvezdani alat. Ne samo da je koristan za sušenje u slučaju iznenadnog čitanja poezije Vogona, već služi i kao sredstvo za signaliziranje vaše nevolje kada vam je potreban prevoz preko univerzuma. Pravilo broj 3. Razumevanje saobraćajnih signala. Međuzvezdani semafori dolaze u različitim oblicima i bojama, često treptući, oscilirajući ili pulsirajući. Zelena znači ići, osim ako ste u blizini supernove. Crvena znači stati, osim ako naravno nije crveni džin, onda se savjetuje da ga zaobiđete. A plava označava postojanje policijske kutije ili potencijalno prostornu vremensku anomaliju. Pravilo broj 4. Spajanje asteroidnih traka. Kada se strpate u asteroidnu traku, zapamtite da je pravo prolaza određeno veličinom i brzinom rotacije najvećeg asteroida. Nastavite oprezno i uvek se prepustite steni najvećeg izgleda. Pravilo broj 5. Kvanti, indikatori i pomeranje traka.
Povremeno se trake u hiperprostoru mogu pomerati bez upozorenja zbog kvantnih fluktuacija. Pazite na znakove ispisane u talasima verovatnoće. Ako vaša putanja nestane, preorijentišite se slušajući kosmički radio da biste dobili korisne smernice sa nebeskih tela. Izbjegavanje saobraćajnih gužvi u crvotočinama. Crvotočine mogu izgledati kao zgodne prečice, ali čuvajte se saobraćajnih gužvi kroz crvotočine uzrokovane kosmičkim krhotinama ili svemirskim kitom koju odugovlači. Pazite na svoj prostorno-vremenski GPS i pripremite alternativne rute ili rizikujte da se zagrevite između dimenzija na neodređeno vreme. Pravilo broj 7. Prijateljski međugalaktički susreti. Ako naiđete na vanzemaljska bića na svemirskim putevima, održavajte se s poštovanjem. Komunikacija se može pokušati putem univerzalno priznatih gestova, kao što je nuđenje šolje čaja, korišćenje matematičkih jednačina ili izvođenje temeljno uvežbanog interpretativnog plesa. Pravilo broj 8. Vogonske građevinske zone. U nesrećnom slučaju, kada naiđete na građevinsku zonu vogona, uzdržite se od kritike njihove poezije ili estetske privlačnosti njihovih konusnih pokrivala za glavu. Jednostavno pratite znakove zaobilaznog puta ili, ako ste pritvoreni, budite spremni da recitujete sopstveni stih u samoodbrani. Pravilo broj 9. Protokol za hitne slučajeve asteroidnog polja. Ako ste uhvaćeni u asteroidnom polju, aktivirajte svoje štitove od deflektora, držite stalan kurs i izbjegavajte nagle pokrete. Pored toga, molitvama svim mogućim dostupnim božanstvima ili kosmičkim entitetima možete poboljšati vaše šanse. Pravilo broj 10. Plaćanje putarine u kosmičkoj valuti. Uvijek nosite različite valute, uključujući altrijski dolar, flanelske perle ili u teškoj nevolji stari, dobri, bilo koji zemaljski novac. Neke putarine se mogu platiti samo u obliku zabavne anegdote ili posebno zadivljujuće interpretacije ti živiš u oblacima malo. Zapamtite, univerzum je ogroman, pun čuda, iznenađenja i povremenih egzistencijalnih kriza. Prihvatite avanturu, budite pametni i što je najvažnije, ne zaboravite svoj peškir. Sva sreća da su gužve svemirskog saobraćaja poprilično daleko od nas, jer gužve ovog drumskog saobraćaja su već dovoljan problem. I sada nastavljamo da pričamo o drumskom saobraćaju. Kao što sam rekla u samoj najavi, najveći rizik od saobraćajnih nezgoda imaju upravo mladi. Sada ćemo pričati o vozačima početnicima koji pretežno jesu mladi. Ujedno ćemo i vidjeti generalno koji su to najčešći uzroci saobraćajnih nesreća. O tome razgovaram sa instruktorom vožnje, ujedno ispitivačem Vlajkom Bosancem i sa Mladenom Kovačom koji nam dolazi iz Agencije za bezbednost saobraćaja. Dobrodošli. Hvala. Vlajko, hajmo da krenemo od tih vozača početnika. Danas nije lako ni kada ste profesionalni vozač na putevima Srbije. Kako je tek kada se prvi put sedne u auto? Šta je najveći strah vozača koji je budući vozač zapravo? Pa mislim da je strah ne samo kandidata koji će biti budući vozači, već i mladih vozača, pre svega u tome što osjećaju da je vožnja opasna stvar koja povlači, da kažem, moguće neželjene posledice koje će proisteći iz njihove vožnje, pre svega ukoliko ne preduzmu odgovarajuće radnje u pravom trenutku i na pravi način. Taj strah se pogotovo ogleda na početku obuke, verovatno kod mladih vozača i na početku njihove samostalne vožnje. Kasnije, sa brojem časova, kako to već polako napreduje, dolazi do opuštanja i verovatno im je lakše, a i samim saznanjem da je tu instruktor koji će im pomoći što savjetom, da kažem, ili ako je potrebno reagovanjem da dođe do nekih neželjenih situacija. Mladi vozači trebalo bi, koliko je to moguće, da uđu opuštenije baš zbog toga dok su na obuci pre svega u prisustvu instruktora koji će im pomoći, a oni koji već imaju vozačku dozvolu da obrate pažnju, pre svega ja lično mislim na brzinu kretanja koji može biti glavni uzrok, da kažem,
da dođe do tih najželjenijih situacija, da to nadomeste većom pažnjom. Većom pažnjom i da nikako ne trube vozilima autoškole. Šta je zapravo kada uđu u auto, početnici, vozači, šta je stvarno njima najveći problem? Da li su to recimo saobraćajni znakovi pa im je teško da ih isprate? Ili sama mehanika automobila? Šta im najteže pada? U početku ja pretpostavljam da je tehnika vožnje. Znači, oni najprije mora da se usaglase sa radom gas, kvačilo, kočnica, volan, migavci, a mislim da je tu najveći problem u tome što mnogo stvari mora da radi u istom trenutku. I onda tu im nastaje problem. Pogotovo rad nogama. Zato što većinu čovjek stvari radi rukama, a za vožnju usaglašavanje gas, kvačilo, kočnica je vrlo važno i tu im je potrebno malo više vremena da bi se to sve usaglasilo, da kažem. Kad dođe neki trenutak, to da je posle 10 časovi, zavisi to i sve pomalo individualno, znači da se to sve usaglasi, posle im nastaje problem procene situacije. Tu pre svega mislim na brzinu kretanja što sopstvenog vozila, što vozila koji ide u susret. Znači teško im je da procene u ogledalu koliko je to vozilo daleko, kolikom brzinom ili kojom brzinom se kreće i onda nastaje problem da li je to prilikom prestrojavanja, skretanja, obilaženja, znači da mogu dobro da procene da li se smeju usuditi, da kažem, da tu radnju izvrše. Dakle, korišćenje nogu, kvačilo, verujem da je tu negde najveći problem da se ne bi ugasio auto ako se naglo pusti i svakako ta procena. Hvala vam najljepše. Vlajko, nastavit ćemo razgovor. Mladene, evo i vi, vaša agencija odnosno Agencija za bezbednost saobraćaja, se bavi i mladima. Pa hajde da vidimo, kada govorimo o saobraćajnim nezgodama i nesrećama, koji su najčešći uzroci tih nesreća i koliko su mladi deo tih nesreća i nezgoda? Statistika koju ćemo danas da iznesemo ovde jesu podaci koji prikupljaju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova i oni prilikom vršenja uviđaja prikupljaju podatke o učesnicima nezgode, o stanju kolovoza, vremenskim uslovima i tako dalje. Moramo sa ponosom da kažemo da su to jedni od najboljih podataka u svetu i svakako je to razlog zašto je Republika Srbija primljena u međunarodnu bazu podataka Evropske unije. I želim da istaknem da su svi ti podaci javno dostupni i dostupni na sajtu Agencije za bezbednost saobraćaja. Pošto su tema mladi, ja bih istakao nekoliko stvari. Prošle godine u Republici Srbiji 127 mladih ljudi izgubilo život u saobraćajnim nezgodama. To su lica starosti između 15 i 30 godina. Među njima je i 6 vozača putničkih automobila koji u trenutku nastanka saobraćajne nezgode nisu imali vozačku dozvolu. I 3 njih koji su vozili motocikl bez vozačke dozvole. Također treba napomenuti da je 6 njih upravljalo probnom vozačkom dozvolom u vreme kada nisu smeli da upravljaju. Znači noću između 23 časa i 6 časova ujutru. Kod njih je svakako dominantan uticaj neprilagođene brzine, uticaj vožnje pod uticajem alkohola, kao i neiskustvo u vožnji. Samo da se nadovežem na kolegu, dakle, sve više treba pažnje da obraćamo na to da mladi vozači nakon autoškole imaju sposobnost da predvide nebezbedne situacije u saobraćaju i da na adekvatan način reaguju na njih. Manje je bitno da li poznaju bukvalno sve saobraćajne propise. Dakle, važno je da prepoznaju nebezbednu situaciju i da adekvatno reaguju na nju. Generalno, mi u bezbednosti saobraćaja razlikujemo neka 4 faktora bezbednosti saobraćaja. To su čovek, vozilo, put i okruženje. Čovek je dominantan uticaj na nastanak saobraćajnih nezgoda. U 96% saobraćajnih nezgoda prošle godine je imao uticaj. Put je negde u 8% saobraćajnih nezgoda. Hajmo da se nadovežemo odmah na taj put. Koliko stanje kolovoza utiče na bezbednost ili nebezbednost saobraćaja? Ako bezbednost putne infrastrukture posmatramo samo na osnovu toga da li na određenoj deonici postoji neka udarna rupa ili ne postoji, onda smo u ozbiljnoj zabluzi. Mnogo više je od toga bezbednost putne infrastrukture. Tome se mnogo više pridaje značaj od donošenja zakona o putevima iz 2018. godine. Recimo, za svaku saobraćajnu nezgodu sa poginulim licima stručni tim
koji je licenciran od strane Agencije za bezbednost saobraćaja, izlazi na lice mesta i proverava da li je put na tom mestu mogao da utiče na nastanak saobraćajne nezgode. Praktično, ako oni to prepoznaju, u obavezi su da predlože mere koje treba upravljač puta da primeni kako bi otklonili te nedostatke. Svakako, projektanti koji projektuju put moraju da se vode nekim konceptima. Recimo, jedan jako zanimljiv koncept je samoobjašnjavajućih puteva. To su putevi koji svojim izgledom i karakteristikama moraju da sugerišu vozaču kako je bezbedno da se ponašaju. Ne možete da imate put koji je sa 2 saobraćajne trake u jednom smeru i širina saobraćajne trake je 3,5 metra i da postavite saobraćajni znak sa ograničenjem 50 km na čas. To ograničenje niko neće da poštuje i to je narušavanje poverenja u sistem bezbednosti saobraćaja. To vam je kao priča o dečaku koji je vikao Vuk, Vuk. Znači, postavite ograničenje 50, ja kao vozač sam svestan da mogu da prođem mnogo većom brzinom. I to bezbedno? I to bezbedno, upravo tako. I baš kada budem morao da poštujem to ograničenje, ja ću, vodeći se prethodnim iskustvima, da ne poštujem to ograničenje i dovedem sebe u rizik. Hvala vam puno na ovako istrpnim odgovorima. Nastavit ćemo razgovor nešto malo kasnije. Prelazimo na muzički deo emisije, ali pre nego što čujemo koju pesmu sledeću slušamo, s obzirom na to da govorimo sve vreme o drumskom saobraćaju i da je zaista dosta informacija, govorit ćemo sada o jednoj drugoj vrsti saobraćaja koja kod nas vidjet ćemo koliko je razvijena i zastupljena, a to je rečni saobraćaj. O tome razgovara moja koleginica Jovana Arsenović sa Tatjanom Đokić. A hajde sada da vidimo koja je to sledeća pesma. Ninja? Sada ćemo čuti numeru Drive grupe The Cars. Slušamo vas. Hvala. Who's gonna tell you when it's too late? Who's gonna tell you things aren't so great? You can't go on thinking nothing's wrong. Who's gonna drive you home tonight? A kada se umorite od gužve u drumskom saobraćaju, predlog je da se otisnete na neku od naših plovnih reka. Rečni saobraćaj obavlja se čamcima, brodovima i trajektima, a u Srbiji moguć je na rekama Savi, Tisi, Dunavu i Begeju. O saobraćaju, ali i mladima koji se spremaju da postanu kvalifikovani kadar u svetu nautike, razgovaramo sa Tatjanom Đokić, direktorkom škole za brodarstvo, brodogradnju i hidrogradnju. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Ima li, Tatjana, gužve na našim rekama i kako biste danas opisali rečni saobraćaj u Srbiji? Pa, nema toliko gužve koliko bi škola za brodarstvo voljela da ima gužve. Ali da, svakako da je rečni saobraćaj kao deo saobraćaja danas veoma usponu, ne samo u Srbiji, nego i u Evropi. Zato što se smatra, da kažem, najjeftinijim vidom prevoza tereta, kao i sa strane, dosta danas Evropa vodi računa o ekologiji rečnog saobraćaja, ekologiji reka. A zašto najviše eksploatišu naše reke danas? Najviše se reke... Kada je saobraćaj u pitanju? Da. Najviše se reke, pored tog uživanja koje je na rekama stvarno divno, najviše se reke eksploatišu za prevoz tereta. Znači, rečni saobraćaj dosta dobro konkuriše železničkom i drumskom saobraćaju kada je prevoz tereta u pitanju, jer ono što može da se prenese jednim brodom, za to vam treba mnogo više kamiona ili mnogo više, da kažem, vagona
s te strane je on najisplativiji, ekonomski najopravdaniji saobraćaj. Nije vam potrebna neka velika infrastruktura, mada u Evropi imate široku mrežu kanala, što kod nas na Dunavu, u Srbiji, na Dunavu, Savi nije tako izraženo. Ali s druge strane, kroz ovaj deo Evrope mogu da se voze da plove, da kažem, veliki sastavi, što znači brod sa puno barži ispred sebe koje krcaju teret, tako da možete stvarno znatnu količinu tereta da prenesete u jednom cugu. On nije tako brz, rečni saobraćaj je dosta spor, poprilično zavisi od stanja reke u određenim trenucima, pa imate stajanja, imate neprohodne puteve kada je zimska sezona i tako dalje. Kažem, infrastruktura nije, ona bi u našoj zemlji mogla da doživi jedan mali, da kažem, update, odnosno procvat, ali generalno ne trebaju vam putevi, imate prirodne puteve. Tako da je tu infrastruktura zasigurno jeftinija nego za ostale vidove saobraćaja. Interesovanja za školu za brodarstvo, interesovanje postoji. Koji je obrazovni profil najinteresantniji? Postoji. Najviše se upisuju deca u zanimanje koje se zove nautički tehničar, koji je, da kažem, posebno školujemo za rečni saobraćaj i to je zanimanje sa kojim možete, znači dovoljno obrazovanje sa kojim možete u svojoj karijeri postati kapetan, što oni svi i žele na kraju krajeva. To je njihova, da kažem, krajnja stanica. I za kraj da vas pitam, kakva su vaša predviđanja za rečni saobraćaj? Da li će Beograd možda u nekom trenutku dobiti redovne rečne linije koje će malo rasteretiti drumski saobraćaj? Ja ne znam, to ne zavisi od mene, ali sam sigurna da je to dobra ideja. Beograd je jedna od retkih prestonica, u stvari jedina prestonica u Evropi koja leži na dve reke i mislim da ne koristi dovoljno taj svoj kapacitet. Apsolutno bi to za beogradski saobraćaj bilo dobro. Opet kažem, infrastruktura neka velika tu nije potrebna. Da, potrebni su novi brodovi za tako nešto što jeste izvesni finansijski izdatak, ali mislim da bi se to vrlo brzo isplatilo. Hvala vam, Tatjana. Nadamo se da će rečni saobraćaj zaživjeti i da će se ova predviđanja i obistiniti. Hvala. A raskrsnica, šta simbolizuje raskrsnica i zašto to nije samo izbor puta, saznajemo u sljedećem prilogu. Raskrsnice su bile ključni deo ljudskog postojanja još od pronalaska puteva koji se susreću. Ova magična mesta, gde se putevi ukrštaju, zauzimala su značajno mesto u istoriji, folkloru, pa čak i u savremenoj ljudskoj psihi. Istorijski gledano, raskrsnice su bile više od mesta gde se putevi ukrštaju. Bila su mesta gde su se sukobile kulture, mešale ideje i cvetala trgovina. Drevne civilizacije su prepoznale njihov značaj, često obeležavajući ove raskrsnice simbolima ili podižući spomenike. Grci su na raskrsnice davali počast Hermesu, glasniku bogova, dok su rimsko doba raskrsnice povezivali sa boginjom Hekatom. Međutim, nije se radilo samo o božanskom poštovanju. Na raskrsnicama su se donosile odluke, nailazile na prekretnice i razmatrali izbori. Folklor iz celog sveta je prepun priča o sklopljenim poslovima, sklapanju paktova i jezivim susretima koji se dešavaju na ovim raskrsnicama. Pa čak i danas, raskrsnice su još uvek privlačne. Sada vrve semaforima, putokazima i možda malom drugačijom vrstom magije, onom koja nas povezuje širom sveta i beskrajnim mogućnostima koje on nudi. Dakle, bilo da razmišljate u kom pravcu da krenete u životu ili jednostavno pronalazite put do najbližeg kafića, zapamtite, raskrsnica nije samo izbor puta. Raskrsnice simbolizuju prelepi haos ljudskog postojanja koji se ukršta u jednu tačku prostora i vremena. Pa i mi smo sada na svojevrsnom raskršću, a gde ćemo skrenuti zavisi od pitanja naše publike koje se nama preko Zoom aplikacije. Filip ima pitanje za Vlajka. Filipe, izvoli. Moje poštovanje, zanima me kako se došlo do procene da je 40 časova dovoljno da bi vozači mogli samostalno da izađu na put i šta praksa pokazuje, da li je to stvarno dovoljno? Treba najprije shvatiti da je praktična obuka individualna stvar. Znači, tih 40 časova je donešeno pravilnikom, odnosno zakonom. Predlagač su Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo saobraćaja, zdravlja
i pretpostavljam da se došlo do neke zlatne sredine za koju se veruje da bi bila dovoljna većini. Što znači da neće biti svakome. Veoma je važno i gde se obučavate, jer nije ista stvar obučavati se u Beogradu, Batajnici ili da uzem Babušnici. Znači, razlika je sigurno u broju časova koji će vam biti potrebni. Mnogo je veći intenzitet saobraćaja, teže je voziti po gradu i iz prakse znam da dobar deo kandidata koji završi obuku sa 40 časova uzima dodatne časove kako bi nadopunio to znanje koje nije stigao ili, da kažem, što je propustio u toku praktične obuke. A kada vam dođu, kada završe praktičnu obuku tih 40 časova ili nešto malo više, evo trenutno preko 80.000 ljudi ima probnu vozačku dozvolu, 2 godine traje. Kada sednu prvi put u auto sami, bez tih duplih komandi, šta kažu, šta je najveći problem? Pa najveći problem je odsustvo tog instruktora koji im je bio neka, da kažem, i moralna podrška, koji im je davao neku sigurnost i sad taj prelazak da je to sve otprilike u njihovim rukama. Neki od vozača početnika pokušavaju to da nadomeste sa roditeljom, suprugom ili nekim prijateljem, što nije loše u jednom dobrom broju slučajeva, ali ponekad to dovodi do konflikta. Nekad roditelj ili suprug nema dovoljno strpljenja. Mislim da je u takvim situacijama bolje krenuti sam nego voziti u takvim situacijama. Ta samostalna vožnja treba da podrazumeva da ne idete u početku na neke dalje i veće destinacije. Znači idete najkraće, do prodavnice, do prijatelja, znači gde vam je sve već unapred manje više poznato i gde ćete imati manje stresa i manje mogućnosti za grešku. I dakle, kada sednu sami, upravo te manje deonice i razmaci, jer nema više ko da govori skrenite levo, skrenite pravo, na drugom semaforu ćemo ovako. Hvala vam najljepša, Vlajko. Idemo dalje sa pitanjima publike. Katarina ima pitanje za Mladena. Katarina, izvoli. Zdravo. Da li je rizik smrtnog stradanja u Srbiji veći ili manji u odnosu na zemlje Evrope? I zanima me da li postoji neki period godine ili neki deo dana kada su saobraćajne nezgode učestalije? Hvala Katarina na ovom pitanju, ovo je jako bitno pitanje. Tako je, u Republici Srbiji rizik smrtnog stradanja jeste veći u odnosu na neki evropski prosek i daleko veći u odnosu na najrazvijenije države Evrope. Recimo, u Srbiji je prošle godine na 1.000.000 stanovnika smrtno stradalo 81 lice, evropski prosek je 46, u Švedskoj je 20, u Norveškoj 15 lica na 1.000.000 stanovnika. I ne treba kriti te podatke. Države koje su na vreme prepoznale bezbednost saobraćaja kao društveni prioritet i počele da ulažu u bezbednost saobraćaja su postigle bolje rezultate. Mi svakako treba da se ugledamo na one najbolje i da radimo i stvarno neki pokazatelji u Republici Srbiji nam obećavaju da ćemo u narednih nekoliko godina postići jako dobre rezultate. Kada pričamo o toj nekoj takozvanoj vremenskoj raspodeli saobraćajnih nezgoda, svakako da mi to koristimo za usmeravanje rada saobraćajne policije, naše kampanje koje realizujemo. Pa recimo prošle godine najviše saobraćajnih nezgoda sa smrtnim ishodom se dogodilo između jula i avgusta, odnosno juli i avgusta, 2 meseca su nam bili posebno kritični i ove godine smo u tom periodu i realizovali kampanju Vozi odmah. Kada pričamo o mladima, skoro polovina mladih nam je smrtno stradala u dane vikenda i petina u periodu između 22 časa i ponoći. I ponoći. Još jedna stvar bih se dotakla. Molim vas samo za što kraći odgovor. Ako uzmemo u obzir, evo statistiku čitala sam na vašem sajtu, da trenutno starost automobila, prosječna starost automobila u Srbiji je između 16 i 18 godina, sa izuzetkom Beograda gde je 13. Kako nam taj podatak pokazuje i ukazuje na to kakva je bezbednost u saobraćaju? Novija vozila su opremljena bolje savremenim sistemima koji pomažu vozaču po principu ako vozač pogreši, tu je vozilo da ublaži ili ispravi tu grešku. Svakako treba i država radi na tome da se obnavlja vozni park. Ne treba zaboraviti ni ekološki aspekt te priče. Sa druge strane, ako se setite onog podatka da u malom procentu saobraćajnih nezgoda utiče faktor vozilo, onda bih ja rekao da to nije dominantan problem nastanka saobraćajnih nezgoda u Republici Srbiji. Ono što želim da kažem, mi uvek pričamo o prosečnoj starosti putničkih automobila. Treba da se setimo i prosečna
prosječne starosti vozila javnog prevoza, jer bolja opremljenost vozila javnog prevoza će nam omogućiti razvijanje javnog prevoza. Recimo, u jednoj godini smo imali 3 identična smrtna slučaja putnika, jer su izlazili iz vozila javnog prevoza koji imaju ugrađene stepeništa. Međutim, ta vozila nisu bila opremljena sistemima za detekciju prisustva putnika u zoni vrata i to je svakako doprinos vozila bezbednosti saobraćaja. Hvala mnogo na ovim odgovorima. Hoćemo onda evo za kraj da zaključimo da radi bezbednosti saobraćaja trebalo bi da možda stimulišemo više korišćenje javnog prevoza i da u autoškoli se odgovorno, odnosno sami vozači, početnici, budu svesni da treba da obrate pažnju na sve, da ne treba da koriste mobilni telefon i da nikako ne treba trubiti autoškoli. Apsolutno. Pa ćemo tako da zaključimo. Mogu li da dodam nešto na kraju? Izvolite. Htio bih samo još malo da parafraziram Duška Radovića. Dobro. Mislim da se to odnosi pogotovo na početnike, a i na iskusnije vozače, koji kaže mnogi više ne bi vozili tako brzo, ali nažalost drugu priliku neće imati. Znači, obratite pažnju kad dodajete gas. Neka ostane Duško Radović za kraj. Mnogo vam hvala što ste bili gosti Studija Znanja i hvala na svim ovim informacijama. Hvala i našoj publici. Vidimo se sljedeće nedelje. Pa, hajde još jednom da rezimiramo, nije zgoreg. Ako smo u ulozi vozača, vozimo po propisima. Dakle, vodimo računa koja je označena brzina. Nemojmo da trubimo u autoškoli. Nemojmo da sedamo u auto ako smo u alkoholisanom stanju ili ako smo samo popili 1 čašicu ili 2. Nije bezbedno. Ako smo u ulozi pešaka, nemojmo da prelazimo van pešačkog prelaza, a pešački prelaz nemojmo da prelazimo tako što ćemo pričati na telefon ili tako što ćemo imati slušalice u ušima. Naravno, ovo za telefon važi i ako smo vozači. I verujem da samo kada bismo ovo poštovali, već bi bilo dosta bezbednije u saobraćaju. Na samom kraju emisije podsjetit ću vas da ovu i sve prethodne emisije možete gledati na YouTube kanalu Opšte obrazovne redakcije, kao i da nas možete zapratiti na našem Instagram profilu Studio Znanja. Emisiju ćemo završiti poletno. U pitanju je pesma Baby Doll i hajde da uzmemo jedan dobar auto. Izvode nam Las Ninjas Trio band. Uživajte, a mi se vidimo sljedeće nedelje.